Tako je da vidim da se stvorila jedna pozitivna priča u medijima. Pošto sam bio tamo i ima igrača koji su igrali kod nas i sada su tamo, čujem da je i među njima pozitivna atmosfera, tako da nadam se da ćemo dobro započeti ovaj ciklus i na kraju se plasirati u Rusiji. Pa ja mislim da nas čeka izuzetno teška utakmica, ali nadam se da ćemo na kraju mi biti zadovoljni i slaviti. Pa naravno bih volio da pobedimo. Prethodnih nekih takmičenja nismo imali baš sreće i gubili smo te prve utakmice, ali eto, nadam se da će ovog puta da pobedim. Pa dobro, gledali smo ih sad na Europskom prvenstvu i sigurno se radi ekipi koja je mnogo borbena i koja ima mnogo dugih lopti. Mislim da naša reprezentacija treba namesti njihov ritam i da, ne znam, da spuste loptu na zemlju i koliko to bude stvarili, mislim će pobeda. Pa početak kvalifikacija, svakako prva utakmica, možda i najbitnija, uvek bude veoma teško, ali mislim da imamo, točno ubeđen sam da naša reprezentacija ima kvalitet, da je potrebno samo da stvorimo dobru atmosferu tom prvom pobedom i ubeđen sam da na Marakani mi smo apsolutni favoriti. Pa igrali su Europsko prvenstvo, tamo smo ih dosta videli, jedna klasična ekipa koja dolazi sa ostrva i koja igra, ide da kažem, taj pravi engleski futbal, ali mislim da imamo individualni kvalitet, ali da kao ekipa da ćemo ostvariti pobedu. Svaka utakmica u novom takmičenju je bitna, tako i ova sa Irskom, tako da nadam se što više navijača i da podržimo te momke da pobedimo. Pa, očekivanje je uvek pozitivna i dobra, da, eto da kažeš ovo, već sutra je, da kažeš neki, da napravimo jedan korak mali, da obradujemo sve i da privučemo što više ljudi da dolaze da gledaju reprezentaciju, tako da očekujemo svi pobedu. Konkretno pobedu.